கொடுத்த நான் ப்ரம் ப்ரொஃபஸர் கொடுத்து வரேன். U igraonicu, zato što smo zaboravili balone? Da. Ali ne možemo sreću, zato što će onda da se upali alarm i onda će policija da čuje taj alarm jer će onda bude mnogo glasan i doći će i uhapsit će nas jer pomislit će da smo lopovi, da hoćemo da ukrademo nešto tuđe, a ne naše balone. Šta da radimo? Misliš da je to zanka? Kažem da to nije loše. Mi samo pokušavamo da uzmemo balone. Ali oni neće da me slušaju. Misliće da sam lopov. Ja? Pa i ti. Čim si sa mnom, znači zajedno smo lopovi. To neće da upali. Neće da upali? Da neki drugi način. Koji je drugi način? Šta misliš? Znam. Kaži. Policija. Dobro. Će da zamolimo da ne uhapse mene, pošto sam ja dobar, to im kaži. Ma jeste, a mene? I kaži da si ti dobra i tebe neće da uhapse. Dobro. I kaži da mi nismo lopovi i da samo pokušavamo da uzmemo balone. Koji su naši? Da. Dobro. A ne nešto tuđe. Ako bi mi ono što se prvo stavio unutra, ona trška u kofer, pa onda naš ono čigru u vegu je veliki. Kako se zove ta igrica? Zove se... Stavi uranac. Dobro. Stavi uranac. I zavrti. I zavrti. A znaš, ko bi i meni to isto tako. Hoću baš. Ali to nećemo da uzmemo iz igraonice, jer to nije naše. Šta? Pa zavrti. Samo baloni su naši. Ali onda moram da razmišljam kako da sada uđem u igraonicu i sutra da uđem. Da bar imam testeru. Pa šta će ti testera? Da sežem bobrega na glavu. Kako veze sad ima bobrega sa igraonicom? Ne postoje? Ne. Šta sad? E, znam! Kupit ćemo ključ za to isti kao njihov i on ćemo da otključamo vrata. Bravo, Laviću, to je super ideja. I onda neće da se to desi. Pa neće, ako kupimo isti ključ kao njihov, onda alarm neće ni da se upali. Bravo, Laviću, to je super ideja. Baš si pametar, bravo. A i tako pa ne znamo naš... On ćemo da pomešamo ključiće i on ćemo da otključamo našim ključom, ne bi treba, ne može da ponesemo naš ključ, ostavit ćemo ga u kola. Baš je dogovoreno. To ti je dobra ideja. Ali znam još bolji način. Uzit ćemo bone, bit ćemo ih da li sutra smijemo da igramo istu takvu igru i nema problema. Nema problema.